Osnovna škola Hero Janko Čmelik postoji od 1770. kada su se doselili prvi Slovaci u Staru Pazovu. Upravo ova ustanova je obeležila svoj dan uz prigodan program u kom su učestvovali đaci svih razreda kao i predškolsko odeljenje, a svečano su ulepšali gosti mališani iz vrtića. Pohađala sam ovu osnovnu školu Janka Čmelik, lepe uspomene nosim iz tog perioda. A danas ste ovde kao bivša učenica ili u kojoj funkciji? U funkciji vaspitačice, kao gost, poletarac gostuje i nastupaju moji predškolci, a i kao mama koja je došla da gleda svoje dete. Obeležavanju dana škole su prisustvovali brojni nastavnici, đaci, roditelji, prijatelji i saradnici. 12. maj je 1943. nam je poginuo Janko Čmelik, na osnovu koga naša škola ima ime, znači narodni heroj. A ovaj maj, to je u stvari polako ovaj kraj školske godine, gde treba da pokažemo šta smo radili, da se pohvalimo nekim uspesima, da pokažemo šta smo uvežbali i u tom smislu. U holu pozorišne sale organizovana je i humanitarna akcija gde su deca prodavala narukvice i skupljala novac za bolesnu sugrađanku Ivanu Đorđević iz Starih Banovaca. Jedno dete je imalo ideju da donese svoje perlice i da li možemo da pravimo neke narukvice, i onda smo to odlučili da to bude ipak u humanitarne svrhe i oni su sa zadovoljstvom prihvatili tu ideju i drago mi je što roditelji svaku našu ideju rado prihvataju i rado učestvuju. Ono što je sve dirnulo i čime je počela svečanost jeste izvođenje pesme Vatra u mraku. Nju je otpevao kolektiv na čelu sa nastavnicom muzičke kulture Andreom Dvornicki Maho u znak sećanja na žrtve tragedije 3. maja u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar.